Šta kaže, gde je Gedžina kuća, ba evo. Sutra se postavljaju solarni paneli na Gedžinoj kući i uskoro kreću završni radovi, hvala Bogu da se to reši više, da napravimo kuću ljudima. Znači, ja sam im, pošto svi pitaju kao šta je sa Gedžinom, šta je sa Gedžinom kućom, ja ovih 6 meseci, koliko traje već ovo, 5 meseci, ja njima plaćam smeštaj i plaćam račune i ono, dao sam im par puta pare, kako se zove, neke kad im je zatrebalo. Tako da, brate, da više završim ovaj period, kako se zove, jer nemam vremena da se bavim time, razumete, stvarno mi je naporno, zove me ovaj, zove me onaj i treba vamo, tamo, ovo završi, a mene, brate, majstori, nemam ja veze s tim, bukvalno, i zato se čekalo toliko se završi kuća, ali hvala Bogu, sad će se završiti kuća, vidjet ćete kako će da izgleda. Biće onako skromna mala kućica, biće veća nego što je bila, proširili smo je malo, biće bolje iskorišćen prostor, imaće WC, imaće kupatilo, moći će da se tuširaju, da kenjaju, sve, vrati što nisu mogli da rade u WC-u do sad, imaće TV ću da im uzmem, imaće, kako zove, kauč na rasklapanje i krevet na sprat da bi mogli da se potrpaju i svi da spavaju, jer ja sam teo da im dozidam 2 sprata, da imaju sprat više, da bi bilo više mesta da svi stanu, a lakše, staće svi svakako ovako, ali nisu mogli zbog regulacija, znaš, oni već su tu sa dozvolama, džene, pa nisam teo baš da upada previše u oči, da zidam 2 sprata, jer onda bi bilo, brate, naš klimamo, mogo bi neko da kenja, neko da se žali, i da bi su izbegli to sam ostao na jednom spratu i to je to. Snimat ćeš video u novoj kući? Hoću. Rekao sam da ću snimiti fazon 3 klipa, džabu, rekao sam, brate, šta ima, boli me da snimam tebra nabavku nameštaja i te stvari. Nije toliko to bitno, možda i snimim, nemam pojma, brate, ali generalno mi je lakše sve u jedan klip. I ne lakše, nego bolje za kontent, tebra, da sve stavim u jedan video, da vama bude zanimljivo. Ali da, bit će vama bolje za kontent da odgledate jedan klip, da vidite kako je izgledala kuća pre, kako je izgledala kuća kad smo je sravnili sa zemljom, kako izgleda nova kuća i to. Tako da što bih pravio 10 videa da muzem ljude, bre, za preglede. Ovako, brate, odradimo kuću, da svi vide da je određena, da je moja reč ispoštovana, da su oni srećni i zadovoljni i to je to, bre. Tako da, za sad je to plan.